sam pozor, obradovo tatu, a godinu dana ja ne primam platu. Našao sam pozor, obradovo tatu, a godinu dana ja ne primam platu. Kako on to ustavi se? Ja i snimili Jurca i ja, ali pošto je tema njihova... Nisam utrnu. Nisam, gdje? Tema je on. Gdje? Tema naša. Tema je naša. Pa hoćeš da mi nađu.